Čini se da su danas pretnje novinarima sasvim normalna pojava, ali da li su oni koji to rade svesni da prete zapravo građanima i da li mogu da spreče slobodno novinarstvo na taj način? Gost emisije 15 minuta je Gordana Janković, šefica odeljenja za medije misije OEBS u Srbiji. Gospođo Janković, evo recimo da vama prete, neću da pitam kako biste se osjećali, ali pitaću kome biste se obratili prvo. Imala sam ja pretnje ranije dok sam živjela u Srbiji. Kome bi se danas obratila? Pa postoje novinarska udruženja, postoje asocijacije medija, postoje i fondovi koji se bave zaštitom novinara kao fond Biljane Vučo. Znači, postoji niz načina da se čovjek zaštiti. Ja se sećam slučajeva kada je solidarnost bila na delu, kada su se obraćali kolegama da objave iste stvari, a to danas izgleda ne funkcioniše. Postoje i međunarodne organizacije koje se bave zaštitom novinara i koje pomažu advokatima na lokalnom nivou i finansijski i stručno i pomažu ostvarivanju procedure koja onda može da posle korišćenja svih mehanizama pravnih u zemlji odvede slučaj i recimo u Strasbur ili neke evropske institucije ili UN institucije ukoliko se iscrpe svi pravni mehanizmi u okviru zemlje. Znači, institucija ima, solidarnost ima manje nego što sam očekivala. Ja sam se vratila posle dugih 15 godina van zemlje i nisam zaista verovala da će situacija biti ovakva kakva jeste danas. A koliko je značajna upravo ta solidarnost? Znamo da obično NUNS i UNS, novinarsko udruženje, najznačajnija novinarsko udruženje reprezentativno u Srbiji, uglavnom osude te pretnje i tu se otprilike završava priča. Koliko je značajno da recimo i kolege iz drugih medija rade na tome da prosto prenesu to kao informaciju i prosto pokažu da su oni uz tog kolegu? Užasno je važno da kolege iz drugih medija na neki način budu u posjedu informacije koja je problematična i da rade dalje na njenom produbljivanju, zato što se time pokazuje da je informacija to što vodi uređivačke politike i da zapravo interes građana jeste da se informacije na koje je tema političke represije plasiraju drugim medijima. To se ranije i dogovaralo i radilo na nekim solidarnim akcijama. Ja se sećam kako je nastao Local Press. Local Press je nastao tako što je urednik borskih novina bio optužen za karikaturu. Svi koji su bili prisutni na treningu za lokalne novine u to vreme organizaciji Kragujevačke svetlosti davnih dana, svi su objavili istu karikaturu. Znači, tada je bilo novinarske solidarnosti i to je bilo važno za formulisanje asocijacija. Sada toga ima nešto manje izgleda. Sa jedne strane imamo novinarsku solidarnost, sa druge imamo institucije povodom pretnji uredniku našeg portala Predragu Blagojeviću. Vi ste razgovarali sa načelnikom Niške policije Srđanom Grekulovićem. Šta vam je on rekao? Šta će policija preduzeti? Policija preduzima očigledno odmah i prati postupak, istražuje. I koliko mi znamo, vi imate dosta dobar odziv policije kada prijavljujete pretnje. Ono što je fantastično, to je da je vaša praksa da snimate razgovore, znači da su te pretnje dobro dokumentovane i prema istrazi policije onda vrlo jednostavno prijaviti i moguće očekivati da onda tužilaštvo krene s postupkom. Mi smo dobili informaciju da je to u toku. Znači, jako nam je drago da policija u Nišu vrlo ozbiljno zaštićuje novinara i uzima to kao vrlo ozbiljan zadatak. Dakle, mi možemo, ako dobro razumemo ovo iz vašeg odgovora, da kažemo da policija ima mehanizme da se bori protiv pretnji novinarima. Koliko ja shvatam iz ovog današnjeg razgovora, policija ima mehanizme, a u Nišu trenutna situacija jeste da policija vrlo ozbiljno uzima i potrebe informisanja građana
I prema onome što smo dobili kao informaciju i od policije i od kolega novinara jeste da postoje mehanizmi na kojim policija radi da bi svoje aktivnosti približila javnosti. Oni imaju dnevne briefinge, oni imaju svoje preskonferencije, oni se odazivaju rado na pozive novinara da govore o implementaciji zakona, o problemima itd. Na neki način učestvuju u obrazovanju generalnog građanstva za korišćenje nekih zakona na čije implementacije oni rade. Kakav je vaš utisak? Da li je država sposobna da zaštiti slobodno novinarstvo? Država gradi svoje institucije, prolazi kroz niz reformi koje omogućavaju slobodniji rad sudstva, tužilaštva itd. nesmetani i neuplitanje vlasti političkih struktura u rad. Time u slobodnom sa slobodnim sudstvom, sa nezavisnim institucijama koje su izgrađene i imaju poverenje građana i štite interes građana, trebalo bi da novinarstvo dobije na neki način mnogo bolju zaštitu. Ono što je užasno važno, novinarstvo neće dobiti zaštitu sve do momenta dok se na neki način ne steknu uslovi za nezavisno finansiranje medija. Jer vi nemate tržište u Srbiji. Bez tržišta sa velikim uplivom novca koji na različite načine stiže kroz različite budžete do medija, nećete dobiti ni na koji način zaštitu novinara, odnosno ta sloboda će uvek biti pod nekim znakom pitanja. Južne vesti su jedan od retkih medija koji ima vrlo značajnu nezavisnost u tom smislu. Ja se nadam da će način na koji Južne vesti funkcionišu biti inspiracija i drugima za to preispitivanje profesije, jer se jako mnogo govori o self-censorshipu. Znači, institucije države kroz zakone, nezavisno sudstvo, nezavisne institucije i tako dalje, policiju koja sarađuje sa novinarima i predaje obavlja istrage i tako dalje, sve to podrazumeva nekakvo okruženje za medije koje je jako važno. Znači, ne može jedna linija da zaštiti. Znači, u tom delu je, pretpostavljam, vrlo važno i da se mediji na neki način oslobode tog finansiranja od strane države i lokalnih samouprava, je li tako? Jako je važno. Jako je važno, odnosno važno je da se definišu transparentno mehanizmi i kriterijumi po kojima se eventualno neka budžetska sredstva alociraju za medije. Znate, vi ćete uvek imati ne znam, javna preduzeća koje će imati mogućnost davanja reklama ili objavljivanja tendera i tako dalje u medijima. Jako je bitno da je taj proces njihovog davanja poznat, transparentan, da postoje kriterijumi koji jasno definišu zašto određeni mediji, a ne neki drugi. Znači, ne može se usmeravati ta pomoć koja ide iz rada javnih preduzeća i novac onih koji plaćaju poreze, znači građanstva, ne može se davati selektivno, ne može se davati bez kriterijuma koji su jasni i svima dostupni. Ali vrlo je važno da kažemo i da ta javna preduzeća i lokalne samouprave koje daju novac samim tim finansiranjem ne znači da su i vlasnici medija da imaju pravo da utiču na uređivačku politiku. Apsolutno ne, i mi ovde imamo nekakve hibride gde vlasnici na lokalnom nivou jesu i lokalne samouprave. Mi imamo još uvek nerešene zakonski pitanje prisustva države u medijima, ali koliko shvatamo i dosadašnja vlast i nadamo se vlast koja će se uspostaviti uskoro posle ovih izbora, će doneti ili raditi na tome da se implementacija zakona koji su u procesu usvajanja u stvari da reši taj problem
prisustva i izlaska države iz vlasništva medija. Na tribini NUNS-a rečeno je da je medijska scena u Srbiji trenutno, kako su oni rekli, otužna i da prosto novinari nemaju dovoljno hrabrosti i ne postavljaju pitanja. Kako možemo da im pomognemo da počnu da postavljaju pitanja, da pitaju? Pa vi pitate i to je dobro, to je već dovoljna pomoć. Znate, ja sam malo razočarana tim žalopojkama. Ja razumem situaciju, jako je finansijski teško funkcionisati tamo gde je nepostojanje kompeticije u stvari i to taj upliv novca koji dolazi iz različitih sektora koji nisu tržište samo. Ja verujem da tržište treba da reguliše način funkcionisanja medija. Ja verujem da javni novac treba da ide i treba da omogući postojanje vesti od javnog interesa za građanina, ali ne verujem da je neophodno da na ovaj način dosta haotično novac završava u različitim medijima, netransparentno i ne prati uvek interes javnosti. S tim u vezi, kad se profesija oslobodi tog tereta, kad funkcioniše u nekakvoj zakonskoj fair utakmici, u fair utakmici koju će omogućiti zakoni, i transparentno dolazi do fondova iz javnih institucija, moći će i novinari da se vrate nekim pravim vrednostima. Ja se nadam da to što novinari ocenjuju situaciju kao, kako ste rekli, otužnu ili već kako, u stvari može i samim novinarima uskoro da bude dovoljan motiv da se vrate nekim principima fair novinarstva. Ima i sada medija koji su izrazito važni i to je užasno važna funkcija koju mediji imaju u ovom trenutku. To je ta zaštita interesa građana, jer građanin i sam traži i učestvuje kroz ove nove oblike civilnog novinarstva, učešća na socijalnim mrežama, traži i postavlja pitanja od vlasti, traži istinu, traži... Ali on to traži u ime građana, je li tako? On je glas da. Građana zapravo. Mediji jeste glas građana, građanin ima i sopstveni glas i ta nova medijska struktura, tehnološke mogućnosti daju mu šansu građanin da traži i sam svoje prava, ali je jako važno da se taj interes građana prepozna od strane medija. Ja sam zatečena situacijom gde mediji vrlo često građane koriste kao dekoraciju, a građanin u studiju je pre svega tu da postavlja pitanja, a ne da sedi iza, ne znam, političara ili javne ličnosti koja je dovedena da razgovara. Znači, to je nešto što primećujem kao problem. Građanin se ne pita dovoljno kada su mediji u pitanju. Složio bih se sa vama, prosto čini mi se da i u izveštajima se više prenose odgovori političara koji nisu zapravo odgovori na pitanja građana, nego su prosto njihove ideje neke. Ali da li političari shvataju to? Da li političari shvataju da su mediji taj modul ili neki deo koji spaja građane i njih i koji su tu da zapravo iznose neke probleme građana? Pa ja sam u Srbiju došla u vreme predizborne kampanje i čini mi se da ima mnogo političara na sceni koji razumevaju potrebu građana da postave određena pitanja. Ja bih volela da ta transparentnost koja se češće dešava u tim predizbornim obećanjima nastavi da bude agenda mnogih političkih stranaka i u momentu preuzimanja vlasti. Znači, nadam se da političko sazrevanje građanina u Srbiji zapravo dovoljno provocira reakciju političara da odgovore na određeni način i da oni imaju jednu sasvim drugačiju političku zrelost u toj političkoj komunikaciji. Hvala vam na gostovanju. Pratili ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov. Prijatno.